Wow, veliki pozdrav svima, moje ime je Šone i dobrodošli, bratine, u novi klip. Danas igramo Minecraft preživljavanje na ostrvu, epizoda bro, Impe, koja je ovo epizoda, brazer? 20 i... I da li je 26-a ili je 28-a? 26-a, da. Mislim da je 26-a. Mislim, obavezno prvo lajkujte ovaj video, znači lupite taj like, idemo jedno 20.000 lajkova na ovom videu, lupite taj subscribe i upalite to zvonce. Također, obavezno prvo pogledajte Impe to video, znači link imate dole u deskripciji, tako da otiste prvo pogledajte tu epizodu, pa tek onda ovu. Znači, Impe, gdje smo stali, Borazaru, gdje smo stali? Pa evo gdje smo, tu smo stali. Sad moramo da nastavimo. Pa gdje smo, konju jedan, gdje smo? Znači, idemo, braćo moja, da istražujemo. Ok, slušaj me ovako, Impe, minus 389, tu je u ovom, ovamo pravcu. Onda minus, to jeste y 66, pa to je to, u ovamo je, znači 100%. Hajde onda samo deri pravo, burazi, valjda nešto na nešto na iće. Dobro, znači mene živo, braću, moje interesuje šta se zapravo nalazi na ovim koordinatama. Prvi put nam je tako nešto, da nam neke koordinate ostane. Ali bukvalno nikad ranije se ovo nije dešavalo. Ja, uglavnom, hajde možda nešto pronađemo, brat. Šta je bilo? Imp! Šta je bilo? Pa vidiš li ti ispred? Šta ću vidjeti, u tvoje glave ništa ne vidim. Pa majmune F5 korist. Pa kad prije stigao su? Šta je ovo? What the fuck? Stani, da li su to ti koordinate? Stani. Ne približavaj se. Ma stani da vidimo. Minus 389, to je... Impe, jesu li to te koordinate? Pa valjda su, šta ja znam. Pa ovdje je sad minus 350. E, vidi, ako je to, ako označava brod, moguće je to, pošto brod se možda kreće, znaš, pa nije na tom istom mjestu. Ali, brate, da li je friendly, da li smijemo mi doći tu, da li nas neće možda napasti? Hoćemo probati. Jel čuješ ti nešto? Ma čujem seljake ove. Pa, kakvi su ovdje seljaci, međete jeta? Imaš tišta blokova kod sebe. Nije seljaci neki ovi pirati. Stani, ajmo im pe. Blokova, imam. Evo imam, ajde da spustimo. Nemoj s mačem, samo da ideš. Stani, oj im pe, šta si tu uradio? Oj, stani. Zapeo sam, buraz. I ja sam zapeo, udaraj sad po ovom brodu. Čekaj, budalo, znači, samo da stavim ovdje. Vidi ovu. Pa te bolan Impe, srušio, nemoj rušiti, srušio stvari. Ne, nemoj rušiti. Na za svaki slučaj, bolan. Stani, moramo malo ovako i ovdje postati. E, tu, kralj, aj polako. Znači, bez mača dolazi da nas ne bi napali. Aj, valjda neće. Šta je ovo im? Ima i golem. Polako. Ljudi moji. Halo. Ljudi moji, šta je ovo? Izgleda da su dobri šone. Halo. Oj, šta nam ovi nude? Nude trident šone. O, Impe, srce okeana, Impe. Srce okeana ovo košta. Lažeš da se... Makni se da vidim šta nudi. Eto vidim. Daj da vidim. Evo ovo, trident za 60. Pa ja kažem ti, trident nudi, buraz moj. Uuu, vidi srce okeana. Ima još jedan Impe, evo kapetana Impe. Šta kapetan nudi? Piramide neke, ne znam šta je ovo, buraz. Oj, dobri ovi imaju baš... Šone! Dođi da vidiš! Gdje si konj, jes dole? Što ovaj nudi dobre stvari, buraz? Stam, gdje pusti da vidimo. Auuu, braćo moja! Demolim te, sam da im kakvu ovu jabuku nudi. Stan, ajde. Znači, dala mu golden apple i 16 emeralda za enchantovanu zlatnu jabuku. Eto vidi. Pa vidi, vidio sam malo prije. Aj, ovo, ljudi moji, kurad. Znači, ovo s meni, brate, nikad nije desilo u preživljavanju, znači, evo koliko igra u Minecraft moguće godina. Je da ima ovo u Minecraftu brod sa ovim piratima. Ima li još koga, ima šta, ooo, čest, ooo, vidi česta im. Vidio sam, dobar čest. Au, braće. Što ovaj gore nudi? Ima li gore šta? Ova isto ovaj gore, neke pa neke mape piramide, nešto tamo, vau. Jo, Impe, šta ima ovi čuda? Impe, znaš šta emeralda imamo, brate. Ozbiljno, ili ima tu šta evo, dođi vam vidi u čest, dođi ovam. Da uzmemo neke bitne stvari, čekaj. Znači, da ovdje vam vidi da gore ima šta, znači idimo, braćo moja, gore, da se popnimo. Znači, stani, jesu to ti koordinate? 389. Valjda su. 389, stani. Pa to je to, brat moj, znači, valjda. Nije, to ti. To, ma šuti, nije bitno, našli smo šone, našli smo, evo, to je to. Aj, daj mi jedan emerald, šone. Jedan emerald, evo ti dva. E jebi ga, ja te baci do pa majmune, ja nisam namjerno. Vidj sad ovo, vidj šta ću ti dati, gledaj sad ovo buraz. Uzet ću ovo, e tako. Šta si uzao? Odlično. Drži, testiraj. Pa Impe, šta sam uzeo obje rakete bila? Ma nemam pojma, čisto da pomao, ja si gledam. Pa ovo je bez koristo, koliko je splatio ovo, molim te me reci. Ma jedan emerald, da nije puno. Jedan emerald, jel?
Uglavnom, te da uzmemo, te da uzmemo nešto jako bitno. Možda neku mapu. Stani, ovdje ja, što ovaj nudi neku mapu. Od vama mi dođi dole. Fali tri. Dođi dole, dođi dole, dođi dole, majmone, dođi, otvori ovaj chest. Otvori chest, molim te, provjeri. Uzimaj, pa zato ti govorim, uzmi to, dođi dole, dođi dole. Ajde, ajde, kad uzmiš tu, dolazi dole. Čekaj, čekaj, poisonous potato, i to ću uzeti, jel možda mogu da posadim. Ali ovi su ja, dobri, zi... znači, neće ništa, braćo moja, znači, aj mi smo mirni, jes da ih malo krademo sad, ali bože moj. Nemoj da samo golema udariš slučajno. Neću, pa najbolje da ću ga udariti, da nas ubije, dođi dole. I kapetan, kapetan. Pa kapetan, ja, to je onaj gore, brate, prodaje, ja. Dobro. Od vam dole, dole, sad... dole silaz. Šta ću dole, dole, šta je? Otvori ovaj čest, pogledaj česta. Pogledaj česta, burazer. Ooo, još emerald, to da, je tu. Da, da, brat moj, čekaj, da, čekaj, da. Čekaj, čekaj, imamo fishing rod. Uzmi ti ove ostale stvari. Koji? Znači, dobro. Aha, dobro. A ja da vidim, uzi, pokup ima ovdje još jedan čest. Sve da kupim, a? I ovdje ima golda, ima ribe, znači uzmi i to sve. Uuu, vidi, ima dropper neki. Šta je ovo? String. A dobro, to ništa posebno. TNT, uziš TNT. Blok irona. Tu je 9 komada, jel tako, kad se pretvori? Uš, one možda nas ne napadnu, a što im krademo stvari. Šut, bježi, bježi. Mislim, možda nas napadnu. Ma ništa on ne zna. Hajde ti, Šone, testira jednog da vidiš šta ti može da... Šta je, budalo, šta ti? Jao! Pogleda! Jao! Stani, stani! Odo, ide ja da zatresem. Nemoj da mi zatresu, pobjegli bi svi, šuti. Pobjeći, pobjeći. Uzeo sam, E, ovako, a? Šta ovaj radi gore? Ajde, ja ću ovog testirati ti i ostali. Gdje je golem, gdje su tu impe? Aha, evo golema. Da ga udarim ja jednom imp. Šta je, majmune, nemoj gledat. Šuti, šuti, da li ima gore, šta? Evo, morat ćemo, braćo moja. Znači, ovo je nevjerovatno, realno gledajući. A što ne, da li imamo slučajno 60 emeralda sve? Slučajno nemamo 100%, znači... Da tebi kupimo trident, ali ne, ja vezi, moramo sad. Ali ti smo upropastio, znači, braćo moja, upropastio mi trident. Vidite ovo, znači, pogledajte vi ovo. Ne mogu ja ni bacat, gledaj ovo. Šta je, majmune? Šta je? Koliko sam skinuo? Zamisli, impe. Hoću ja da uzmem neku mapu, gdje je kapetan? Ajmo mi, ne znam gdje je kapetan, ajmo mi prvo prespava, šta ti misliš o to? Imamo li tu kreate? Imamo dva, aj po žur dok nisu legli. Hajde, hajde. Ja. Ako oni legnu, možemo spati. Ja, nije još noć, pa kako oni mogu spavat, mi ne možemo. Halo? Jesu oni legli? Nije, ja su dvojica. Evo ga, evo ga, legla sam. Lesi, šuti. Jo, jes da oba dvojica nije spavali, ali ne vezi, ne vezi, bitno je da smo mi ospavali. Šone, kapetan, ha? Koju ćemo znači mapu? Aj ovako, pa de, pusti, pusti, piramida, lami, sačka da vidimo, fantomi, to ništa, flower power chicken, to ništa, mushroom, daj nam nešto zanimljivije. Miner's dom. O, moramo naći nešto bolje. Illager's Mansion, dobro, to ne treba, imamo i znači sad i više meni nego što je potrebno. Meni je najzanimljivije ovo neka piramida. De, vidi ti. Daj vam, baci. Nemoj da slučajno, stan, stan. A ja nisi uzeo piramida. Pa ja znam, ja sam nju prvu skontu. Hajmo da mi hajde, tu uzmemo. Hajde, uzmi tu piramidu, bježi majmune. Znači, daj mi, kralj moj, jo, piramidu. Vidimo, bježi majmune, nemoj smetat, bolam, uzeo. Bolam. Jo, jo, a impe? Pa evo baš. Šta je bilo imp? Ma šta je ovo? Šta je reć? Valja? Al nas je zezno nas. Kako da se drž? Eto vidi. Zezno nas. Šta je ovo? Po... Ma sliku nam prodo. Pa alo, pa nisam ja sliku braćo moja ba. Pa, pa... Ma nisam ti sliku, htio sam... Pa ubit ću ga impe. Eto jes ti to vidi. Po, jes ti to vidiš. Ga ljudi. Obješ ga, jel ovo u redu? Aj pište sad dole u komentarima. Čuj, smir se, ne diraj ga. Šuć, šuć. Joj, Gio, sad ću ga ubiti. Sad ćete, sad će ovi ostati bez kapetana. Vrat mi, gdje ovaj kapetan nije ovdje, jel ovdje gore kapetan nije ni gore. Nemoj da ga diraš ovdje, impe, nemoj, možda će nam značiti. Impe, ovdje ima neka knjiga, šta je ovo burazer? Kakva ne znam, knjiga? Neka burazer na stranom jeziku ovdje sve piše, ne znam šta je ovo. Dolaz vamo, dolaz gore, pa eto iz tu, od vam, dođi vam. Vidi ovo, vidi ovo. A, kartografi, table, to, a ništa posebno. Pa što, brate, možemo napraviti kao svoje, kartu svog ostroga ovdje. A ne možemo, ovdje. To ništa ne znači. Joj, a, šta da radimo sa ovog golema? Koji golema? Pa šta smo s njim u razvaru, mi njega odavde pomjerati ne možemo. Da li postoji? Šone. A? Šone. Šta je? Evo njihova knjiga. Pa, pa ja ti vičim knjiga neka na stranom jeziku, majmune jedan. A, pa znači oni su pisali, vidiš, dan, 28, dan, 25. Au. Ljudi, au, pišite nam dole u komentarima stvar. Šta ćemo s ovim villagerom. Znači, pišite nam ja. Obavezno šta da radimo s ovim... Nije villagerom, bolan, s ovim golemom. Na njeg sam mislio. Znači, ma i s ovim villagerima isto. Da ih poubijamo im. Ma nećemo, gdje ćemo ih poubijati. Ne, villagere, majmune. Ma nećemo, nećemo. Konto sam rekao da ajmo ih poubijamo. Ajmo se mi vratiš one kući. Stam da vidim od vamo, majmune. Dođi gore. Ajde, gore se penji, bolan. Evo, idem, budalo, znači, sačekaj. Ajde, ajde, popni se, popni. Evo ovo ti je za ono, znači što smo zeznuo za ovaj trident, znači to je to, sad smo 1-1. Ali ovaj što nam je knjigu uvalio je to ne zaboraviti za života. U pravu s tim perama je najpametnije sad da mi idemo odavde, ajmo. Ajmo, burazer. Hajde, hajde. Jesi uzeo ono zvono? Uzeo sam, uzeo sam.
kao jedan majmanski, ti ćeš mene kugrat. Nemoj budal, ne, dođi me vamo. Puj tu, gledaj. Alo, ne diraj me. Šta, hoćeš, hoćeš? Ne diraj me, gdje nam je čamac? Ne znam, pa ko tebe, pa ko tebe čama, Impe, ubićeš me. Evo, stavio sam čamac. Aj šta, ne vidimo se, čao. Halo, pa stani, ja. Dobro je, dobro, ja mislio sam da će otići. Znači, braćo moja, kad bi ga ufatio, znači, ma tu bi Impe završio svoju karijeru, znači, gotovo. Eto, ostrva tu, pravo, aj polako, aj. Evo, vidim. Ajde, bola, ajde, joj, čeka, braćo moja, bola. Braćo moja, znači, pa mi se pol sata vraćamo. Pa Impe sve ofula, krini negdje. Šta ova radi ovdje? Stan da je malo kurim. Oj, popic ja zaglavio, ali ne volim, braćo moja, ovaj čez, znači, nikako ne volim. Nije čez bolan ovaj brodić. Gdje je hravica? Evo je, gurno sam je malo. Gledaj, hravici, Impe, šta ćemo mi se i kurnjača, od vamo bolan. Mi se oko kurnjača nismo pozabavili u posljednji, pa sigurno jedno pet epizoda. Šta ima kurnjače, kako ste? Kako ste, jeste dobro? Seljaci. A, jel sve u rije, ma dobro, šuti, balaba. I ja odustajem definitivno od ovih kurnjača, znači ne mogu se oko njih sad, ne, jednostavno nije to, to nije zanimljivo. Ajde vidimo šta je sa životinje. Impe, šta radiš ti, majmune, šta radiš tamo? Evo dajem hljeba, koji smo mi konjišone? Šta je bilo, Jess? Ja odo se vrati na ono, tamo na brod. Što? Trebamo krevet uzeti. Pa imamo, majmune. Evo ga, Šone, ima puno stringa, znači možemo vune napraviti koliko hoćeš. Gdje si, majmune? Šuć, išao sam tamo od mobova uzeo stringa. Ooo, može, može, a što ne bi moglo. Da vidimo koliko možemo vune imati. 11 vune. Pa dosta, pa dosta, pa šta će ti? Ali pazim, Pe, i slušaj, da smo uzeli onima krevet, on ne bi imao gdje spavat po razvoru. Tako da neka, bolje da imamo svi, znači, po krevet, znači, nego da mi ovdje razumijemo. Impe. Šta je bilo? Kako je krenilo, bolje je ti požuri s tim krevetima, moj brat. Evo, sačekaj, biće znači. Moj brate, znači ovi ne odustaju, Borazer. Šta ne odustaju? Ma žuti bolan, ovdje je sila akcije, reakcije, da ti vidi šta se ovdje dešava. Evo jedan žuti krevet sam napravio. Gdje si? Evo jedan crveni krevet. Joj, čeka. Biće dva bijela kreveta. Može, ba, bit će to, druže, super. Idemo da im postavimo krevete i to će biti odlično. Majmune. Šta je bilo? Imaš šta da se jedi, halu? Da se jede, nemaš, to ću ti morati otići napraviti. Pa evo, šta ćeš ove da napravi. Uglavnom, šta ću ja da napravim, nisam zaboravio. Šuti, bolan, šta praviš? Ma šta mi ovaj gura, ovaj se ljuti, Impe, bježi konju, nemoj se ljuti, moram jest, bolan. Pa uzem malo ovo iz bašte, upravo ovdje, razumiješ me. Ma morao sam u razeru, znači, realno gledajući sam morao, opa, bježi od mene. E sad šta mogu da uradim, nemam pojma, u razeru, stani, bolan, aha, pa ja, pa sad moram. To neće. Šta je tu? Izgleda može samo natrgo. Stav, gdje probaj ovako, ajde sad postavi gore, natukao. Ne može budalo tako, treba drvo. Što me sad zezno, sad sam te zezno, bolam, pa to je to, bolam, ma odlično, to izgleda, stan sad šuti, znači tim, Impe. Aha, dobro. Šta ne? Stani, bola, nemoj mi ovdje zvont, šta radiš? Uznamirili se svi gledali. Vid. Ništa trčkaj. Šta radiš, majmune, šta radiš? Evo, trenutno jedem. Jediš, nemoj lagat da jediš, a sve ne imaš ništa hrane, jel? Pa jel tu red? Bo sad uzeo jednu ribu koja se, evo ti hrane, eto. Da vidimo. Eto hrane koliko hoćeš, čekaj. To ti jedna riba, jel? Ak te udarim. Šta ba? Joj, majmune, jedan vič, sad uzeo jednu ribu, sve ovo nema, braću, moja hrane, jeste vidjeli šta je ovo? Uglavnom, ne vezi, Impe, pošto noć pada. Slušaj me, bolam, pošto noć pada, ajmo mi leć pre... Šone? Šta je, bolan? Ovako, dođe vam. To za dobro jutro, jel, majmune? To za dobro jutro. Za dobro jutro, vid sad ovamo. Dajmo koliko možemo emeralda skupiti, da ti idemo kupiti jedan tripod. Kako ćemo skupiti? Ovaj nam ništa ne da, dobro. Gdje su ostali? Seljak, majmuni. Seljak drugi. Majmuni. Seljak treći. Ajmo, buđenje. Ajmo, gdje ste, gospodo. Budale, ne digra ih, majmuni. Jel ovaj daj nešto? Pumpkini, znači, lubenica Ma što više, aj ti uzmaj pumpkina i lubence i donesi mi ovam. Eto, ja krenuo već. Ja, Impe, ovdje je ispo mali problem. Kakav? Pa ti kad sklonio te majmune jedan, ovaj sve podrobio. Aj, lažiš. Pa ubiću te, jer sam fino rekao nemoj sklonjati tepih odavde. Nema veze, idi ti za meni, znači za emeralde. Uj, nemoj ti, možda neš dobro. Evo tebi, ti imaš specijalan pub. Sačekaj da donesem ovamo, ima još ovog mesa od zombija, on hoće mesa od zombija da bi ja to zamijenio, sad ćeš ti vidjeti. Ajde. Evo mene, Šone, evo mene sa ovim mesom, gdje nam je najseljak? Šuti, ja gledam, bola, nešto mi fali, Impe, gdje je ona moja lopatica silna, znači ja sam nju negdje ostavio i ne mogu je naći.
Kakva balobarca? Ona bolan silk touch ovo ono, gdje si ti sad? Ako je kod tebe, ako je kod tebe, nemoj me zezat čoveč. Nije, nije, ozbiljno. Kako mi, kad si došao do ovamo bol? Pa što ne, ja dobio samo 14 emeralda. Ajoj, ovo budali ne da puno. Moje brat. Pa znaš kad ću, pa znaš kad ću ja kup to na ono novo čudo. Imamo trenutno 14 emeralda. Šta mi ljudi uradio, liko tridenta, pa ovo nije humano, niti ja, vidi ovo bol. Vidi ovo, pa pišite mi zašto ovo služi, ja stvarno ne znam. Aj, mene budale što ne. Šta je sad? Pa, ništa. Imamo hrani, gledaj. Eto ga. Ništa, bratne moje, to bilo to sve što se tiče ovog videa. Iskreno se nadam da ste vi uživali. Ukoliko jeste, lupte taj like, lupte taj subscribe i veliki, veliki pozdrav. Vidimo se i čujemo uskoro. Boj!